Ćao svima, ja sam Subotić Aleksandra i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pričati o onoj temi koja nas uvek muči, koja nas uvek zanima, a naročito sada kada stiže proleće, a to su dijete. Ja želim da vam predstavim moju dijetu i namirnice koje ja koristim na istoj. Ali prije nego što krenemo o namirnicama, ja želim da malo više popričam o mojoj dijeti i da vas uputim kakva je ona i zašto sam baš nju izabrala. Ja sam se odlučila za Perfect Shape program. Odlučila sam se zbog toga da naglasim, ne samo zbog toga što je moja mama izumela da je program, ona ga je izumela, ali ja nisam nekako slepo sluša roditelje kao što vrlo dobro znate, to nije baš pohvalno, ali ste upućeni to. Meni su jako bitni rezultati, bitni su mi da budu brzi i bitno mi je da je na toj dijeti hrana koju ja volim. E pa ovako, da biste došli do Perfect Shape programa, trebate da popunite jedan formular. Ja sam taj formular popunila i ono što mi se jako svidjelo kod njega je to što tu pišem u nekom svom životnom stijelu. Moju mamu jako zanima, ajde ja ću tako da pričam zato što radi sa moje mami, ali to stručno lice, hajde tako da je zovemo bolje, jako zanima šta vi to volite da jedete, kako vi živite, koliko dugo radite, da li se krećete i ko je vaš cilj, to je ono najbitnije. Niko od nas nema isti cilj, niti imamo zajedničke ciljeve, niti volimo istu hranu, tako da ne možemo da imamo ni istu dijetu, što je sasvim normalno. Jednostavno, neko se više kreće, neko manje i neko više možda neko želi da se ugoji. Svi imamo drugačije ciljeve, tako da Perfect Shape program, uz njega možete i da mršavite i da se gojite i kako god volite, kako vam je na duši. Jako specifično to da se merimo svake nedelje, da već posle prve nedelje se vide rezultati, merenje svakog četvrtka. Ljuba Pantović je stručno lice, završila je akademiju za trenera i za nutricionistu. Također ono što je jako bitno, što se meni mnogo sviđa, što sam imala prilike da gledam cijelog svog života, jeste to da se ona takmičila u body fitnessu. I to je takav sport gdje vi jednostavno vaše tijelo dovodite do savršenstva ishranom i treningom. Tako da to je neko ko je prošao kroz sve to i koji je jednostavno upućen u to i može svoje iskustvo da prenese na vas. Koje se samo da pogledam još neka pitanja koje ste vi postavljali na koje ste želi da vam odgovorim. Koje su prednosti Perfect Shape programa? E, velika prednost Perfect Shape programa i ono što je meni jako bitno jeste da ja ne uskudevam u tom nekom svom društvenom životu. Nemam vremena, niti želim da sedim kući po ceo dan i razmišljam o tome šta ću da jedem. Jednostavno, doručak ću pojesti kući, ali možda bi ručak voljela da pojedem u restoranu ili možda imam neku priliku. E, Perfect Shape program se prilagođava svemu tome. Tako da nikad nećete sedeti sa drugaricama, prijateljicama, prijateljima i biti onako onaj neki u ćošku snužen tip zato što svi jedu i uživaju, a vi ne možete. Vi ćete mršaviti i bit ćete srećni. Ja mislim da je jako bitno da imamo taj faktor sreće i da smo zadovoljni sa sobom. Pre svega ćemo biti srećni zbog toga što naš cilj, vidimo ga brzo. Znači, rezultati su ekstremno brzi i efikasni, a drugo, niti smo gladni, niti ćemo biti gladni. A i naročito zbog toga što makar ja na mom programu jako često jedem. Verovali vi ili ne, ja jedem na svaka 3 do 4 sata. Ali ja to volim, ja sam tako navikla i meni to zaista prija. Sem toga što jedem i namirnice koje jedem, meni je to top. I ja sam neko ko voli slatko i jednostavno moja mama je našla čak i za to opciju. E pa sad, verovali vi ili ne, sve je moguće. Bitno samo da je u vašoj glavi, da vi imate svoj cilj, da želite da smršate i da nađete stručnu osobu koja će vam pomoći. Jako isto bitno jeste da napomenem to da sam ja krenula na Perfect Shape program kada sam bila trudna, tako da tada niste u pitanju samo vi. Tada ste u pitanju i vi i vaša beba, znači dva biće u jednom. Ja sam željela da se dobro osjećam, nisam željela da se puno ugojim, željela sam da budem pokretna, da mi porođaj prođe lako, da budem srećna i vesela trudnica. Ne da mi otiču noge, ležem u krevetu i čekam da prođe, nego jednostavno žela sam da uživam u trudnoći, tako da mi je moja mama u tome pomogla. Ja sam zatrudnjala sa 65 ili 68 kila, ne znam. Znam da sam u petom mjesecu imala 78 kila, a iz porodilišta je izašla sa 62. Bila sam kao štapić, čak sad sam malo veća nego posle porođaja, verovali vi ili ne. Ali meni je bio najbitniji taj moment sreće, faktor sreće, jer kada ste srećni, onda je cao svijet vaš. Jer ako ste nesrećni, ja lepi, nije ni to to. Bitno je da imamo kombinaciju jednog i drugoga. Želim i da napomenem da se znači dijeta može se napravi, dijeta, režim ishrane, i za trudnicu, i za porodilju, i za dojlju, i za osobe koje imaju problema sa štitnom žlezdom,
I za vegetarijance, za vegane, ova dijeta se može prilagoditi svakome. Ja vam znači predstavljam sada svoju, a ukoliko vi želite da dobijete svoju dijetu, vi se javite mojoj mami Ljubi Pantović na njenom profilu na Instagramu i je BB Pro Ljuba Pantović i ona će vam pomoći. I da vidim da li ima još neko pitanje. Kako? Pa ja sam vam generalno odgovorila na sva ova pitanja, a sad je vrijeme da pređemo na namirnice. I hajde da počnemo sa namirnica. Pre svega želim da pokažem ono što ćemo jesti za doručak. Imate prilike da vidite. Ovo je Slim & Fit Smoked Chicken Breast. Dimljene pileće grudi, jako su ukusni. Vidite, low fat su, high protein i bez glutena. Po komadu imaju 12 kalorija. Također, ono što ja volim da jedem svako jutro za doručak, to su jaja. Jaja su definitivno nešto što je u mojoj ishrani obavezno i što ja jako volim. Volim kajganu, volim pečena jaja, volim kuvana jaja, ali generalno mi na našoj dijeti preferiramo kuvana jaja. E sad, tu se nalazi jedno čudo koje vi možete jesti na dijeti, verovali vi ili ne, a to su Woody Classic Snack, viršlice. Ovo su neke dečije viršle, ja jedem viršle, ove, to je za tu gramažu koja meni treba, vidite ovdje po pakovanju imate 100 grama, ovo je najbolji izbor i smatram da su Woody najkvalitetnije viršice, mislim, to se smatra uglavnom za nekvalitetno meso, ali ovo je najbolje od najgoreg. Također isto ono što koristim za doručak, to su ove corn cakes. Ovo su galete, 100% natural, himalajska so, bez šećera, vegan i vegetarian mogu da koriste, free from art, bla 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 bla. I ovo su neke nove koje sam kupila da probam, vidite, crvene su corn cakes, to je proizvođač, ovaj Binlian. To je corn cakes, to znači da su kukuruzne, kao kukuruzne te galetice. Uglavnom jedem pirinčane i jedem nekog drugog proizvođača, one su onako okrugle i narančaste, ali ove sam kupila da probam zbog toga što se ne krune. Uglavnom se te pirinčane galete dosta krune, onako kad ih izvadite iz ovog pakovanja, kad ih otvorite, ispadaju svugde. Ja najviše volim da ih kombinujem njih sa ovim dimljim grudima i to je jedan od mojih omiljenih doručaka. E, šta najbolje ide uz doručak? Ide definitivno kafa. Ja nikad nisam bila spremna da se odreknem kafe. Kada sam smela da pijem, jel te, kafu sa mlekom, ja sam je pila, iako je to zabranjeno na dijeti, a ja vama nikako ne preporučujem da kršite po bilo kom principu, zato što ne treba. Izabrala sam ovu divnu Bonito kafu. To je turska kafa i tursku kafu možete bukvalno da pijete u neograničenim količinama, od nje ne možete da se ukojite, to jest možete da pijete svaku crnu kafu, kafu sa mlekom već ne, ako baš morate stavite mrvicu mlijeka, mada meni definitivno mlijeko i ne prija, tako da vam sada neću pokazivati mlečne proizvode kada je u pitanju ovaj haul u pitanju, zato što meni mlečni proizvodi smetaju, ne odgovaraju mi i od njih me boli stomak, izlaze mi puljice, tako da mlečne proizvode izbjegavam. E, ja generalno koristim dosta povrća i dosta salata u svojoj ishrani. Jako volim da jedem kornišone, ovo su ekstra baby, one velike krastavce ne volim zato što su mi bljutavi gnjecavi. Ovi su divni i također korisni za doručak i za večeru. E sad, gledajte, jedno, dva, tri. Ovo ulje nisam kupila, ovo mi je ulje koje sam, to jest imala kod kuće, ali želim da vam predstavim. Na svojoj dijeti koristim ulje od semenke lana, bogato nezasićenim masnim kiselinama omega-3, All Italia Extra Virgin Olive Oil, znači ekstra djevičansko maslinovo ulje i aceto balsamico za sirće. Jedem jako puno salata i generalno su dozvoljene sve vrste zelenih salata. Ja ih obožavam i uživam u njima, tako da koristim ih Extra Virgin Oil i Aceto Balsamico koristim da začinim salatu, ulje od semenke lana koristim ili ga pijem na kašičicu ili ga sipam u, sad ću vam pokazati, u ovaj predivni grašak iz konzerve koji ja jedem.
Generalno grašak iz konzerve ne zvuči nikako, zvuči neukusno, ali ja jedem ovaj divni bondela grašak koji je zaista kvalitetan, lep i ukusan. Iskreno, ja nema primjedbi koja ima primjedbu na sve. Znači, ova dva proizvoda kombinujem. Također koristim se njima, mada to sam greškom sklonila, peršun. Ja volim peršun i meni peršun prija. Što se tiče ribe, ja ne volim da jedam ribu i nikad u životu ribu nisam jela. Što se, jedino što jedemo je ribe, bukvalno to su orada i brancin kada sam na moru, a ovako kada sam kući i kada imam, kada mi se baš jede nešto na tu foru, ja jedem samo tunjevinu iz konzerve. E, možete vidjeti, kupila sam Rio Mare tunjevina u vlastitom soku. Tunjevina u sopstvenom sosu i ne znam, ja mislim da jedem jednu tunjevinu po obroku. To su male, unutra imate 4 komada, 1, 2, 3, 4, vidite, 4 puta 80 grama, to je 60 grama tune i 20 grama vode. Ovu divnu tunjevinu svakodnevno koristim i jako volim da jedem. Meni lično jako prija, već kad ribu ne volim, tunjevinu volim. Što se tiče, i da sklonim ovo, izvinite, ulja i sirća. E sad, što se tiče mjesa, opa, da mi ne rade Bože. Znate da sam ja neko koji jako puno voli da jede meso. Ovo sam kupila. Dobro, ajde sad lupo mi da pokazam cijenu, ali biftek. Biftek je crveno meso koje koristim bukvalno u svakodnevnoj ishrani. Svaki dan ili svaki drugi dan, zavisi kako se osjećam. Uglavnom ga jedem za ručak ili za večeru. Znači, kupila sam kilogram bifteka jer ja u bifteku uživam i jako mi prija. To je jedno od najkvalitetnijih crvenih mesa, ali nije obavezno da jedete biftek. Možete da jedete meso koje god hoćete, ali da je crveno meso. I ovo je pileći file. Znači, u pitanju su pileće grudi. Ja sam zamolila da mi seku na tanke šnicle. Zato što, zašto bi također i biftek sam zamolila da mi seku na medaljone, jer zašto bi ja sekla ako ne moram? To bi se mučila. Ja sam nekako taj tip koji generalno voli sve u životu da olakša. E sad, ovo su vam rukola salata, zelena salata, zelena, bože, krastavac. Šta je meni sve u glavi? Zelenu salatu nemam, ali možete jesti zelenu salatu. Rukola je jedna od mojih omiljenih salata, neko je voli, neko ne, nekome je gorka, ali isto nju jedem uz ručak i večeru, i krastavac, i zelenu salatu, i salate koje god hoćete. Što se tiče salata, one su nam neophodne, zdrave su i prijaju nam. E sada, šta sve ja to pijem kada sam na režimu ishrane? Ovdje imate da vidite neke od tih primjeraka. Ovdje imamo Coca-Cola Zero Sugar, bez šećera, znači čista zabluda da Coca-Cola bez šećera ima šećer da se od nje goji. Od nje ne možete da se ugojite nikako, zato što možete vidjeti i ima samo jednu kaloriju. Znači, nema teorije, slobodno možete piti Coca-Cola Zero Sugar. Također, Zero Sugar Guarana, No Sleep, Original, Zero. Mogu vam reći da je jako ukusna. Jako sam sumnjala u to, iako mi se dosta ovih novih guarana sa raznoraznim ukusima ne dopadaju, ovo je jedno od mojih omiljenih i pijem je svako jutro. Možda se malo i navukla. Također imamo limon, Coca-Cola Zero Sugar. Ovo vam je Coca-Cola Zero sa dodatkom limuna, isto je preukusna. I nekad pijem malo više tih energetskih sokova, iako ne bi trebalo. Trebalo bi možda da pijem malo više vode, ali prijaju mi. Ako pomislim na glad, ja popijem nešto ovako i glad mi prođe. I tu je također Red Bull Sugar Free. Moj frizer mi je rekao, mislim, ja ga pijem. Sad ćemo da imamo kako stoji kalorijski. U 100 ml ima 3 kalorije. Pa dobro, i ovo dobro stoji. Generalno mi je rekao da nije baš skroz bez šećera, ali po ovoj statistici bi trebalo da jeste. Znači, to su neka od gaziranih pića koje koristim svakodnevno i bukvalno od jutra do večeri. Navučena sam, šta će? E sad, šta koristim za užinu? Jedna od mojih omiljenih užina je upravo ovaj Good Diet Kikiriki. Sve malo Good Diet Kikirikija, jedem dosta koštunjavog voća i povrća.
košto njemo povrće, da postoji košto njemo voće. Jedem bademe, lešnike, orahe, indijske orahe, kikiriki, bukvalno sve što pronađem i što mi prija. Također jedem i dosta oraha, orahe jako volim i uživam u njima. Ali pošto imamo dve užine, gledam da mi jedna užina bude tako nešto koštunjavo, a druga užina da mi bude sveže voće. Što se tiče svežeg voća, izabrala sam ove ne baš tako sveže banane, malo su promijenile boju. Banane. Tu su nam i mandarine. E, mandarine jako volim da jedem. Mandarine su definitivno moje omiljeno voće i ja uživam u njima. Također možete jesti kiwi, možete jesti borovnice, maline, jabuke. Ne treba jesti voće koje ima puno šećera, grožđe tipa. Grožđe treba izbjegavati, lubenice, to je prepuno šećera, ali ovako nešto možete jesti. Ovo su jako lijepe mandarine, male, onako djeluju mi da su slatke. Ja ih pojedem 2-3 lagano, bez problema. Što se tiče banana, banane jedem nekad uz doručak, kada za doručak uzimam proteinsku čokoladicu, a sad ćete imati prilike da vidite koju. Kada su u pitanju proteinske čokoladice, uglavnom biram ove iz Dema. Ono što je jako bitno, moram da vam naglasim njihov sastav. Znači, nije svaka proteinska čokoladica za svakoga. Ja definitivno, pre nego što kupim neku od svojih proteinskih čokoladica, moja mami slikam sastav i ona mi kaže da li je to za mene ili nije. Mogu da budu previše jake, previše masne, previše teške i mogu da nadimaju stomak. Jedna od mojih omiljenih je ova Sportness sa ukusom brownies. Brownies chocolate crisps, sportska štanglica. Bukvalno ih možete pronaći u svakom Demu, razno razni ukusi su u pitanju. Koji god ukus vam se dopada, vi ga možete uzeti. I one su male, nisu previše teške, tako da možete pojesti nekad za užinu, a ja nekad uzmem čokoladicu i bananu za doručak. Kada je povrće u pitanju, iskreno tu sam jako teška. Ja sada nisam kupila, moram da ne kupim. Što se tiče povrća koje jedem kao dodatak uz mjesto, ja to uz neko svoje glavno jelo, tu može biti grašak, šargarepa, ja volim ove Natura Siberica šargarepe, jako su mi lepe. Jedina mala što sad nisam mogla da nađem iseckane, ali iseckaću ih sama jer ja sam za te stvari malo lenština. Ja volim da nađem jednostavno ako može lakše, najlakše moguće neki izlaz. Također jedem dosta pirinča, krompira. I jedan kad testenine. Na ovom režimu iskreno sam dozvoljene testenine, uglavnom biram integralne i integralni pirinač. E sad, što se tiče namirnice koje sam ja želala da vam pokažem, to bi bilo to. Tu je također zaslađivač koji ubacujem jer volim slatku kafu, volim sladak čaj, volim sve što je slatko. Nekada i kada pravim neke dezerte, ja ga koristim u zameni. To ja se znam, umjesto šećera ga stavim. Jako mi prija. To su neke namirnice koje sam žela da vam pokažem, koje ja koristim na svom režimu ishrane. Nadam se da vam se svidio ovaj klip i uživajte u njemu. Ćao!